Seconds. Aspetta. Слушай, не сигурна. Не то. Не го го. Дай ми! Дай ми! Дай оските! Дай ми! Свети! Kopačko jedna! Gdje sam te sa Ivanom? Čekaj, znaš ti o čemu? Znaš ti o čemu? On je moj dečko! On je moj dečko! Možeš da razumeš pa on tebe nikad neće ni da pogleda. Možeš da razumeš jednom. Gledaj kako si ružna, debela. Niko te ne bi nikad ne pogledao pored mene ovakve. Jao! Pa evo. Stigla pušta pa pravo kod tebe. Jao. Ajde, dođi Sveti, jao. Šta radiš ti? Pa ništa. Bila malo da. Rodina tako malo sad pošto raspustio. I onda malo da ih vidim, znaš. Vidimo se samo kad su raspusti, odnaš. I to što je rekao, ajde tebi se rođe se ja vidim. Šta radi? Pa ništa, evo ja to čudim. Znači ja da samo im se divim, nemam ja ću, znači divim se. Bože. Pogledaj, kosa neočešena, nije znala 500 godina. Vidi, molim te, a vidi još stiklo obula. Suknjica, suknjica ne znam. To beše ona što je onim 5 godine. Da, Tarzane. Pa da ti kažem bravo i jesu paš. Ajde. On ružan, ružna. Ja ne mogu da verujem, pogledaj Monti kakva devojka. Kako tako ne može računati svom izgledu? Ne znam da životi. Ej, debela, čao! Ja vidim Monti kakva je. Predat će se patiću. Sa pašću, jao. Ej, ti... Ma ej, kome se ne? Jao, bre, jao! Jao! Niko neće ti pomogne, niko neće ti pomogne, niko! Noga! Oprosti za život!